I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo pričati o trenutnoj situaciji na tržištu. Probali smo juče jedan pozitivan video, a danas, nažalost, moramo da se vratimo u realnost i da pričamo o onome što se desilo Binance-u. I još neke stvari koje su po mene dosta zabrinjavajuće u ovom trenutku. Ja opet gledam dugoročno, tako da me ovo trenutno ne brine nešto posebno, ne čuvam previše na menjačnicama i tako dalje, proći ćemo ponovo kroz te lekcije, ali ono što je trenutno aktualno jeste stvarno razlog za brigu i pričat ćemo danas o tome. Pre nego što krenemo, ko želi na Tomorrow konferenciju, imate dole popust za karte, karte će uskoro ponovo da poskupe, tako da ako želite da dođete u Beograd na Tomorrow konferenciju, najveću konferenciju domaću generalno koja se dešava i van Srbije, ali definitivno najveća kriptokonferencija koja se ikada desila kod nas prošle godine, ponovo se dešava u Beogradu, puno kriptaša, govora, svega i svačega, tako da ko želi, imate linkove dole. E sada, ono što sam, ovo sam i na Telegramu šerovao, ali jako, jako bitna stvar. Ovo ovde je odnos čime se traduje u odnosu na BTC, odnosno koliko, da kažemo, dolara, koliki je odnos između stablecoina i pravog dolara. I ovde možete vidjeti da se to održalo, pa ovo je neki respektabilni nivo za dolar u odnosu na stablecoine. I sada smo došli da je broj stablecoina u odnosu na broj dolara na menjačnicama 5%. I to je ono što vam pričam, da je veoma veliki problem trenutne likvidnosti i da je ova pumpa 90% čist tether pump. Dakle, prave neke likvidnosti nema, znači novih ljudi koji ulaze u kripto da bi opravdali ovu pumpu nema, jer ne rade on-ramps koji su potrebni da uđe novi LT cash i tako dalje. I situacija uopšte nije naivna što se toga tiče u ovom trenutku. Dakle, jako malo dolara ima i šta vam ovo govori? Pa ovo govori da je verovatno sljedeći korak SEC-a, CFTC-a, bilo koga, jednostavno da krenu na stablecoine. Jer stablecoini trenutno čine 95% voljuma što se tiče Bitcoina. Kada imate ovako izolovanog jednog najjačeg igrača, mnogo je lakše napasti ga. Zato nikada nisam navijao za velike menjačnice i nikada nije bilo dobro kada neki konkurent Binance-u ili bilo ko pukne, jer to onda ostavlja Binance samog na tronu i onda je još lakša meta i sve je tamo i mnogo će biti veći negativan efekat ako se nešto desi Binance-u, a trenutno se, nažalost, dešava. A pre nego što krenemo oko tužbe, menjačnice kao i uvek ne treba tamo da vam služe kao novčanici. Uvek postavite sebi isto pitanje. Da se sada zatvori Binance i vam ostane zaključan novac tamo, da li to možete da preživite ili ne? I to treba da vam da odgovor da li imate previše novca na nekoj menjačnici. Biće sada puno i pozitivnih ljudi koji će odbacivati ovu tužbu kao bla bla bla, platit će Binance kaznu i nikom ništa, što je moguće. Biće puno ovih drugih koji će praviti još veću dramu nego što jeste. Ja ću probati da vam približim i jedno i drugo, pa sad vi na kraju donesite odluku. Mislim da ne biste trebali nikako ni da verujete ovima što vam kažu da je sve ok, jer jednostavno ne znaju, niko ne zna. Pogotovo ne znaju youtuberi koji nemaju pristup tim informacijama. Znači, niko ne zna, jedna od optužba je da je Binance imao nekih 300 svojih naloga i da je sa tim nalozima tradeovao. Niko osim njih, nekoliko tu, ne može to da zna i očigledno ovih ljudi koji su ih špionirali iz CFTC-a ili ko je već radio tu špionažu. Dakle, niko ne zna i ko se pravi da zna, lupa. Tako da budite vrlo oprezni, stvarno se ne zna šta se dešava i eto, samo budite svesni toga da će biti različitih informacija sa različitih strana i da probate na kraju da svojim nekim risk managementom ne budete previše oštećeni ukoliko se nešto loše ovde desi. E sada, ima više tredova, stavit ću vam naravno sve linkovano dole. O čemu se ovde radi? Neke optužbe su onako, idu baš daleko, čak i pre 2020. I većina njih je da je Binance znao da ljudi iz Amerike koriste menjačnicu, iako tada nije trebalo da koriste,
i da su oni to znali i da su ostavljali to, podržavali, nisu pokušavali ni na koji način posebno da zabrane tim ljudima pristup. Druge su neke optužbe vezane za to da je Binance sam imao nekoliko stotina naloga sa kojima je tradeovao, manipulisao cene itd. itd., što je takođe veliki problem. Sad, Binance jeste odgovorio na ovo, ali ovde su optužbe dosta ozbiljne i optužbe nisu samo prema Binance-u, nego prema CZ-u i nekim drugim bitnim ljudima tamo. Takođe, ovo je ta glavna optužba za tih nekih 300 naloga, što je jako opasno i vrlo slične stvari je radio i BitMEX. Ono što CFTC sada zahteva je, pazite ovo, zaustavljanje svog tradovanja odmah, vratite sve pare, pa onda dajte još više od toga i naravno ono vratite, jel te, sve plate i tako dalje. I pored toga žele da zabrane, jel te, Binance-u, CZ-u i ostale ekipi da ikada može, recimo, da se bavi ovim poslom. Tako da je optužba veoma ozbiljna. Sa druge strane, treba uzeti u obzir činjenicu da kada idete u ovakvu tužbu, vrlo često je cilj settlement, dakle nagodba. I onda vi idete sa maksimalno oštrim zahtevima da biste se na kraju preko nagodbe našli negde na sredini gde potencijalno može da se desi da Binance treba samo da plati neku kaznu i da nastavi dalje uz neke promene. To je po meni najbolji scenario. Najgori scenario je da stvarno žele u potpunosti da unište Binance i da neće odstupiti od ovoga, a očigledno neke dokaze imaju. Ono što je takođe interesantno je da SEC i CFTC različito gledaju na neke kojine. Naprimer, CFTC gleda na ETH kao na commodity, odnosno da nije security, odnosno gleda na ETH praktično isto kao na BTC, što je ogromna razlika u odnosu na SEC. I sada mi ovde nemamo samo borbu, jel te, protiv Binance-a, kripto i tako dalje. Vi ovde imate borbu između ove dve agencije za tron ko će u stvari da reguliše kripto tržište, jer, jel te, od kazni, od svega i svačega i od te moći, te agencije će moći ozbiljno da zarade. Tako da je i plus interna borba između agencija koja će se naravno dešavati preko leđa brojnih kriptokompanija. Sada opet kažem, dosta ljudi reaguje na sve ovo, očekivali su od Binance-a da bude potpuno čist, nema potpuno čistih, mislim, oni koji pričaju da je kripto prevara, bankari, mislim, propadaju trenutno, tako da, mislim, stvarno, te optužbe dolaze sa stvarno žalosnih mesta, pre svega od ljudi koji apsolutno nemaju nikakav integritet da pričaju o tome šta jeste ili šta nije prevara ili kako god. Dakle, dosta ljudi će sad ono biti razočarano u CZ-a. CZ je ovde dao neku svoju izjavu, stavit ću vam i to linkovano dole. U fazonu nismo mi i to je to. I verujem da će ova tužba završiti na sudu. Opet kažem, budite oprezni sa menjačnicama, znam da nema ni jedne sigurne, što je potpuno normalno, kad nema sigurne banke, normalno da nema sigurne kripto menjačnice, rasporedite se ako baš morate na više različitih menjačnica i tako ćete relativno biti sigurni. Ako jedna pukne, recimo, imam 1000 dolara, 300 na Binance-u, 300 na drugoj, 300 na trećoj i ono, ako pukne jedna, izgubio sam 300, nisam izgubio sve. I to je jedna od taktika koju možete primenjivati trenutno. Od ljudi koji su u fazonu, ma ovo će sve da prođe, je i Ash. On kaže da je potencijalno rešenje za ovo da Binance, jel te, plati neku kaznu i da će sve da se nastavi. Sa druge strane imamo drugačije malo optužbe. Naprimjer, ovde je prilično veliki thread koji opet dosta detaljno uzima delove optužbe i priča o njima, tako da stavit ću vam sve to dole da sad ja ne prolazim kroz sve ovo, nije to toliko zanimljivo, ali u suštini ima i onih koji dosta ozbiljno shvataju ove optužbe prema Binance-u. Također, ono što želim da upozorim je da potencijalno sledeći mogu da budu stablecoini i tu mislim da nijedan nije siguran, ni USDC, ni Tether, pogotovo ne Tether, ali ni USDC ništa tu nije posebno bolji u smislu da ima rezerve, naravno, ali
opet kad nastane panika, ljudi će na menjačnicama da traduju to drugačije, može čak i da izgubi malo peg, pogotovo ovako gledati situaciju da i ispaničite i prodate, jel te, na berzi, što nema potrebe, ali u suštini dosta je zabrinjavajuća, kažem opet, cela ova pumpa po njemu i ja se s ovim delimično slažem da je verovatno onaj, da kažemo, zdrav deo pumpe bio između 16 i 21k i sve ovo ostalo je, jel te, fake, jer mnogo je naštampano tetera, ovde bukvalno možete vidjeti kako je skakao broj tetera, tako je skakala i cena BTC-a. Opet, kada sve to znate, iskoristite situaciju pa odredite neki trade koji vam odgovara, jel te. Također Bitfinex ponovo priča o ovome, ponovo priča o tome da je, pazite, 12% volume-a pravio samo jedan trader na celom Binance-u, što govori o centralizaciji celog volume-a i celog marketa, pogotovo sada kada je mnogo ljudi izašlo, mnogo ljudi ne prati više kripto i dalje nekako volume kada pogledate onako visok generalno, ali u suštini nije, jer jedni drugi manje više prave fake volume. Tako da, budite tu oprezni, dosta fake volume-a ima na menjačnicama i to jeste nešto na što treba obratiti pažnju. I dok se sve ovo dešava u Americi, sa druge strane, Hong Kong će pomoći firmama i bankama da pojačaju svoje, jel te, prisustvo u kriptu, tako da potpuno suprotna situacija i verujem da je sve ovo, ponovo kažem, jednostavno jedna velika borba za kontrolu i samo treba sve, jel te, preživjeti. Tako da, broj jedan stvar, risk management, i to vam je to. Živi bili, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.